neka tih nema. A ko je? Aha, one su čistile sobu. Jel? Da. Kužim. One bi bile pospremale i tvoje i sve. A je Rumunjka bila ista? Nije. Ne? Ona je šećer. Ne je dobro bila. Kužim. Nasmijana stalno. Čista, vredna, uredna. To je ono kaj ti treba. Tak, Bog. Jesi sanjala kaj? Nisam sanjala, sam doživjela. Kaj si doživjela? Nered u kući. U kojoj kući? Tu. Jel poznaš to, deku? Joj, kaj mi je to pod nosom? Sondica. A još oko crveno? Kad si ga razdrkala, kad si ga stalno diraš. Ali vidiš, tak izgledaš otprilike. Jel to u redu? Bo me nisam u redu. Nisi. Ružna kak čudo. Slušaj, kad se ne boš oko drnkala, onda ti oko bude bolje. I maknemo... I dok ne bom imala mustače. Istina. Dok ti maknemo mustače i sondu, onda boš deklička. A jesi mi ti to del nekaj? Koje? Na glavi ti je krpica od ove rane koju se diraš isto. Kužiš? Ne, mustače. Ne, mustače su ti kisik. Evo, sad nema mustače. Kužiš? Mm-hmm. Ali moramo ih natrag staviti. Evo tak, da ti ide zrak unutra, kisik. Dobro? Mm-hmm. Kaj imaš reći, Katica? Čekaj, dok se bom setila. Ne mreš se setiti. To bi bilo tako puno, kaj se ja ne mrem setila. Ali vidiš sad kak zgledaš. Vidiš kak zgledaš. To si ne smiješ micati. Jadno. Ma dobro, ali tu si sondu ne smiješ micati, tak izgledaš. Kužiš? Ne kužim, Bog me. Kak ne kužiš? Zezaš, jel? Dobro, viš, to si ne smiješ dirati. Gospodžo. Neke Šabarićeva, Šimunovićeve, na majke Šimunovićka, da. Na njezinom drvocetu. To je bilo skupo negda. Da, to je od Marije Terezije. Zlata na lančić i... Ne lančić, samo privjesak su našli. Od mace. I to je onda maca meni dala. Ti si rekla, ali viš kak te maca rada ima. Ona ima i snahu i unuku, ali je tebi dala. Da se sjećaš to. Mm-hmm. No je to. Joj, kak me žuljaš. Stara. Ona bu tak centrava sa doma. Brnčeš, zanovetaš. Kak te žulja? Jel ti naset, nate stala? Srbe leđa. Rebra ili leđa? Leđa. Daj da te posrbim. Da te malo roštiljamo. Hm? Mama ne bu. Ja da te ne diram. Ajde. Ajde. Ajoj. Ajoj, nek merjen. A ne serio. Kako je dobro. Aha, kako je dobro. Pa nemoj tako gluposti, kaj kenjaš. Nek merjen. Gle, kak lepo uživaš, kak ti slika. Kako ne bez mene. Dela le norca, gle, kak vasem. Ko dela norca s tebe? Ha? Ube velike gospetu po kući. Po kojoj kući? Po bolnici? Po naši. Po te bolnici. A kaj je, misliš da nešće norca s tebe dela? Ha? Pak. Ne men se si ti momentalno. Ja mislim da se ti ne mreš sebe nagledati, da ti sebi dobro zgledaš. Ma jeben ti. Skoro sam rekla mrsko. A koga bi mi? Koga bi mi pregledala? Puk. Jesi napravila puk? Nisam bome. I ne bom, to mi je odobratno.
odvratno ti je puk delati. E, znaš kad ti je nekad si mi rekao? Ima i dosti koje pukaju tu. Ko? Sestre? Neću. Pa kada ne bom rekla? Aha, nećeš pred nikim razgovarati to. Ali se sjećaš dok si ti meni rekla, dok je beba rekla najme zaprckavati, kak ti je to na živce išlo jako. Se sjećaš? A meni bo me isto. Pa za tebe i velim. Tebi je išlo na živce. A. A. I onda ja se prcaju. Beba je na vektu. Aha. Da se prcaju. Za nekoga. To je tebi antipatično bilo, jel? Onda kak bi ti rekla da se dva, kaj, da se druže, da se tiskaju? Da se prcaju. Ja mislim da ti uživaš zabavljati, jel tak? Jel? Kaj? Uživaš zabavljati. Jel ti ne čuješ malo, jesi prdasta? Malo jesam. Malo jesi, dobro. Malo prdasta, malo slepa. A jesi slepa. Ti si slepa samo kaj nećeš vidjeti. Kaj ne treba, to sve vidiš. Joj, kak sam ja. Jel ti lepa, jel ti lepa jučer glazba bila kaj sam ti puštala? Nisam ja ni vidla kaj si ti mene kupila. Glazba, dok sam ti ovoga stavil zvučnike v uha, kad si slušala glazbu, oni klaviri, jel ti ono lepo bilo? Nisam čula. Jesi, čula si, jel se ne sećaš? No da, tako je. A lepo si mi kapu složil. A kad si diraš toga vraga na glavi? Da se ne diraš, već ne bi kape odavno bile. I doktor je pital, on ko je tu došel, šta je to na glavi? I kaj si mu rekla? Škrilak? Lepo prečpomela mudro. Tak nekdo je ponovno, koga interesira. To je meni drago, dok se ti tak smiješ, a ne smiješ se. Zvonko je sada se brekel, veli najviše mrzimo one koji se smiju, a ne smiju. A kak to misliš da se ne smijem, a smijem se? Ili se treba jače, glasnije ili kak? Nego? Koji? Gledi ga kak je mrzik. Idi, ove žene nam krevet to tak. Možda i samo ne svesti. Nije nego bude rekla, nije ono normalno. Anđelo, dini sem došla ja doma i tata doma. Mi smo dva na stolcu sedeli, gore na katu. Dve bure mamo čekali, tri. Ljubavi, kad to? Opet ti se je zmešalo, ti si u bolnici. Danas nisi nigde doma bila. E, vidiš. Kaj? Jesam kaj pokrivo rekel? Pa jesi da nisam doma bila. Pa kad... Ja sam s tvojim tatom na hodniku bili personovi. Pacijenti. Ti si kako da si pijana malo. A gde? U ordinaciji ili gde? Tu gore. Tebe ne išli pute pošiljali, tebe nema. Ja biću Marijanka. Marijanka, ja te zovem. Ti se ni ne oglasiš. Onda gdje to si, kao u ordinaciji bila ili doma v našoj Severovečkoj? Tu, de, tu doma. Tu doma v bolnici? Tu. Jel Dragov jutro bil tu? Jel to bolnica? Da.
A kaj se ti misliš, kaj je? Drago je bil tu kad je rekel... Onda budi bolnice. No dobro, onda pa ne ti to doma. I osim ako ti je tako lepo, osim ako ti je tako lepo da hoćeš ostati tu. Pošiljam malo ono rumunjku, ni ovo, nego ono drugo malo. Dobro. Pošiljam po nju i drugo curicu. Po Marijanku. Aha. Dobro. Nema nje. Nema kad je 20 km odavde. Baš tako. No. Ali sutra... 20 milja ispod mora je bila. Reci ti meni, jel ti sad znaš da glumiš? Jel glumiš ti sad malo ili se zezaš? Ne, tako je život bil danas. Ne kužim. Bila je svoje sobe i nema je k mene nikta ti dole. Na hodnik. A mi ju zovemo. I ja s tatom na jednom stolcu sedim. Tebi se je zmešalo malo. Ti si to možda sanjala, da, baka. Da, vjerojatno si sanjala. To si možda sanjala, pa ti se sad čini da je to bilo. Bom ga pitala. Pitaj. Dok dojde. Tak mu bom točno rekla. Drago je sam ja to sanjala, da sam s tebom na jednom stolcu sedela. Jel želiš malo pudingića povesti? Neću. Idemo se ranit malo. Vidim da je to od juče. A daj, hoćeš pesmu nekako užgajati? Kaj? Jel bi popevala kaj? Ti, popev. Malo. Ajde, da čujem. Kupac u Rovinograd. Dođe. No i dolazi momak mlad. I uzme ju od ostraga, ulaj curo, ali si mi draga. Kak je to? I uzme ju od ostraga, alej curo, ali si mi draga. Ne ide tako. Nisam to čula. Sad jesi. Ajde, kak ide tvoja verzija? Čuj, dolazi momak mlad. Dobro jutro, curo. Mala jesi okupala vinograd. Jesam, jesam, bato dragi. Udri mene od ostragi. Njemu je samo to na pameti. Kad drugo ne zna. Bog će ne zna. On je malo prikračen. Nemo si upisati. Slušaj. Ja izmenam kako onaj Husein. Znaš ko je bil u bolnici? Ko? Cape. Nekaj ga isto zdebljal se jako, pa mu srce slabo radi. Cape? Mm-hmm. Da. Ja mu sad dobro. A čas je doma, čas je tu tak. Malo si, malo tam. A Lovra te puno pozdravila. Lovra je zvao. I pozdravila te. Hvala. No. I Rajka Korlinova. Kako te došao gledati dok? No, dok dojdeš doma. Rajka je zvala Korlinova Pavlekovićeva. Nek te puno, puno pozdravila. Uh-huh. I Mirjana Šandorova. Isto. Uh-huh. Eto. To mi je drago. Eto. A da mi još bilo draže da me Marijan. Zakaj? Pa i Marijan, bili su oni došli k nam dok su čuli da si ti bolnici. Ali imaš Marijana rada, tako? A je. Ja. Pa kaj mi je kriv? Pitam, jel ga imaš rada, zakaj bi ti kriv bil? Pa kaj mi je kriv, kaj ga ne bi imala rada, pa kaj bi u familiji. Jel? Kako nam je on familija? Pa kaj Rajka mam familija, a on je muž. Marijan. No. Rajke. Ne, malo se Mirjani. Pobrkala. E, Mirjani. Da. A ko je Rajke, ali znaš? Šugor. Znam, a ali... A kak se Rajken muž zove? Kaj? Kak se Rajken muž zove? Pavliković. Kak? Renki. Bra, svaka čast. Bog te mazo. Daj završi pesmicu ti, tu smo te prekinuli. Hopa cura vinograd, dođe njoj iza leđa moma mlad. Kak ide dalje? Dobro jutro, curo, male si okupala vinograd. Tri sam rali okupala.
Dobro? I to je to? Drugo čeka do jesenja. Ne ide tak, pesmica. Ne je tak. Onda kak to? Neću se zajebavati. Stara moja. Koja si ti komedija, je. A znaš ko te je pozdravio? Što? Urban. Joj, hvala, pozdravi i ti njega. Hoću. I Milica njegova. Oni me pitaju za tebe. Kaj? Oni me pitaju, reko, za tebe. Kaj? Kak si, jesi dobro? Aha. Još vrpa sveta. I znaš ko je još pitala? Ana Kolarova. Znaš onak, kaj si ju pozdravljala? Koja je to Ana Kolarova? Ona koja si ju pozdravljala. Bila. Kaj si se prepoznala, kad si mislila da je druga, a nije ta. Bila si se neka i... Aha. No dobro. I dosta te je tak. Pozdrav, ne mre v žep. Ani v korpu. Ale je pa moja. Stara moja deklička. Stara tvoja jopica. Deklička. Predraga si mi dok si tak dobra. Znaš kak si bleda bila dok si... Dok nisi dijati mogla. Veli doktorica, da joj se željezo, sutra do 9 budu došli po nju, tu tak da ona već bude oko 9:30 kod kuće ujutro i pratnja bude s njom, tak je mi doma, onda ti makar odeš malo ranije. Nema frke, ja si svoje složim se, no. Pa moja. Ti odvježbaš do tata. Da te dočekali te bomo. No. Hej. Dočekali te bomo ja s crvenim tepihom. Ja sam mislila da buš još tu zutra na košti, rekao kaj nam ne buš trošek, a gle vraga, a ti dojdeš za objek doma. Daj mi pripovede sad dok te snimam još malo, kad si tak super raspoložena, onu epizodu kak si cipele Dravo hitila. Hej. Pripovedaj mi kak si cipele Dravo hitila dok si krave čuvala. Ili a kaj bom spovidjala, pa kaj nisam štira, samo su zleteli. Ali onda mi poveć, to mi je simpatično jako kak ti to pripovedaš. Kaj je to bilo točno? Ja sam bila obuta, a drugi su bili bosi. Dobro. Onda ova spovička smršnjenka. A veli... Zuj se, kak i mi. Rekao, evo ga. Eto, sad boš sipeli i brigu imala. Ja velim, kakvu brigu boš se za sebom ponašala. I boš li pazila da ti ne ostanu. A da si došla bosa, onda ne bi tak bilo. A ja velim, rekao, ne bom imala brigu, ako hoću ja je i tim Dravo. A Drava je bila puna. Uh-huh. On je naš... Vodostaj. Kanal. A mutna, a ovakvi. Mali boli mami i debeli. Ja rekao, ako hoću, ja je hitim Dravu. Ja sam tak njima nula za sarice držala. Oni su se samo omeknuli. Još i sad se sjećam. Kako su se omeknuli. Onda? Dok si doma došla, jel su te špotali? Ja si batine dobila. Mama je papi rekla, veli dine se pak cipele Dravo hitila. A jesi inače delala sranja? A papa je rekla, boš bosa. Pak rekao, bom. Ne boš bomo ti kupili cipele. Jer... Papa te je štitil od mame uvijek, jel da? Jako. Mm-hmm. I od mame, i od učitelja, i od suseda, i od svakoga. Ti si u stvari, da, kao papa te bolje radi imal nek baka, jel, nek mama tvoja. Papa je bolši bil. Ja. Ne me imala reši neku mama, imala me i mama. Ali papa je bolši po naravi bilo, ne bi imala dobru narav. Nježan je bila, ja. Ona je bila i bičak. Zločesta, ja.
Imala je drastične metode. Da, onda, dok sam se srdila, onda žaba... Tak ti je rekla. Ružno. Relja. A kaj je relja? Debele čobe. Čobasta. A jednom tu ti je rekla pri stolu i papo je gledila. Ja pupija, kak si mislim, naša katica još bolo lepa, dugo velika. Tak sam bila mrska. Ma nisi, vraga. Jel te svrbi kaj? Pod prsvima. Aj se kad Anđelu pričala kak je tvoj papa ogromnu ribu vlovil kaj je moral tijelom? Kaj je negra majno, kaj mu ne skalka. Poveć mi to. Poveć mi to. Dramo. Ona je ova kišla. To je bil smuđ. Dobro. To je brat krapnja. Dobro. Krapa. Dobro. Brat krapa. Kaj znači brat krapa? Zna da su šarani. Dobro. I krapi. Ali nisu smuđi somovima više familija? Nisu. Dobro? Ne znam. Dobro, poveć ti kak znaš. Kak sam interesantna. Jesi. No, ispričaj to kak je papa tvoj tu ribetinu lovi. Ona je vrekla udicu i njega s udicom. Mm-hmm. I onda? Onda joj je nekak zlekel na breg, na kolomiju. Onda joj je hitil od regnom. Super. I hitil. A gle sad. A ona je ovak počen. Iznenađenja. Sad pitaj. Gdje ste vi to sedeli i mene zvali, a pitaj Dragu sad. Gdje si jutro s Dragom bila? Gdje smo bili? Ne jedno, rečite vi. Mi smo brali žira po šumi. Jeli. A čekaj, ajde još do kraja, samo onda, kaj je bilo s ribom? Kaj? Kaj je s ribom bilo? Kaj je stari tvoj lovil, papa? Riba je uvak išla s glavom, uvak s žepom. Onda ona najnovega, kaj ne mogla se tak hitati. Ja mu je štira pobeći v Dragu. Super. Kaj je fali? Pokaži, Drage. Pokaži. Drago, pogledaj ovo moju lijepu sliku. Vidim ja sliku uživo. Ona te vidi uživo, znaš, on te uživo vidi. On te uživo vidi. Ovako je rekla doktorica, do 9 sati... Da, sad ću s njom pričala. Sve mi je od početka. Tu nemam vrkove, to je vrkama. To ti je kisik. Mene je krivo da se nisam sjetila. Da me moli da ju sfotokopiram, to je bil svekar. I onda sam ja vam otišla k Siniša i vam je dala. U redu. Kaj ti je dan dok ideš? Ti znaš da ti ja neke rečem, kak ti strahobito ideš na živce publike. Tu dok tak se zamo. A ko je publici? Gdje je publika? Ko je publici? U drugom dijelu naše sobe. Ma ne, oni ni ne čuju kaj se mi menimo. Ali pitaj, molim te sad, Drago, gdje ste bili, kaj ste čekali? Rekla si da ga buš pitala. Kaj smo čekali? Ja, kaj ćete mene pitati? Ja, ispričajte mi vi. Šta smo čekali? Ja ne znam. Išli smo na dva po dva. Gdje? Gdje? V kafanu. Koju? Pri... Pri veselom doktoru. Pri, ne znam, pri Karašu. Pri Karašu? A tamo ima? Na katu v Karašu. Sjeti se nekaj po... Ja mislim da ona glumata. Glumi, onda glumata. Ma da, ona zna da je sad
zvezda serije i onda se, onda se pripovede. Da sam ja glumba. Glumica. Glumiš malo Gretu Garbo. Čuješ? Greta Garbo. A, zrunila se. Veli da ima silne rezerve šeljeza da je u Ibisinke. Ali ona ti je bila najbolja, jel da? Najlepša. Najlepša. A koja ti je najbolja bila glumica? Greta. Ona ti je bila i najbolja i najlepša. I najbolja glumica i najlepša. A kako se zove? Glumaca koga si voljela? Od glumaca koga si voljela? Ali ona nije istražena. Još će i sad živ. Koji? Oliver. Koji? Kako se je zvalo? Na to tako da je to konstantno jedne malim kišobranom bila. Kako se je zvalo glumac koji je meni simpatičan? Glumac? On Oliver. Oliver? Aha, Lorenzo Olivier. Lorenzo Olivier, koji je Orkanske visove glumil, jel? Da, to je bil moj glumac. Mm-hmm. Lorenzo Olivier. Mm-hmm. Čuješ, Alen Vitasović? E, se sećaš njega? Mm? Se sećaš Alena Vitasovića? Alena Vitasovića, se sećaš? Sećam, ali on nije ni glumac, ni pjevač pravi. Kak nije? On je za zabaviti. Aha, zabavljač više. Ne, on nije glumac bilo, on je pjevao samo i još uvijek pjeva. On je lijep. Lijep. Markantan. A Massimo? On njega obožavam. Jel? Zato kad je preživel siromaštvo kao dete i podigel se je, evo, na skale. Mm-hmm. I lijepo je uredno oblečen. A to ti je važno, jel da? E pa, kaj je važno na čovjeku nego izgled? Pa možda pamet. Možda ono kaj ima u glavi. Ili u srcu. Hm? Kod Miloševića. A kaj pa ga mogu biti? Kaj ja znam. Jesi ti pospana malo? I jako. Jako, ali bi ti spala malo možda? Ne, di. Da ti malo okeke prebrišim. Još budem nas put jagode kupiti. Ajde. Evo sad imaš sve, boš vidla. I kak te tretmanim i sve. Jel bolje? Odlično. Odlično, to ti paše, jel? Dobro. Samo se bojim da mi ne bu oko na one strane, da bom gledala odzad. Ne, ne bu oko pretjeram na one strane u glavu. Tak bom neko gledala od traga. Znaš kaj, samo brnčeš. Nisi niš zahvalna. Joj, najmi. Nećeš više. Pa rekla si da ti obrišem. Tiška previše, ja. Da to u redu, tako. Pa, sve osim tebe. Kaj sve osim mene? Je u redu. Ali ti na obloku stojiš s repetinom. Zaka ja nisam u redu. Ali moram znati kad... Tak. Kaj? Joj, eto vi što sam čekala. A kaj si čekala, ne kužim? Razdijavam se i jezika. Kaj sam ti pokazala? Pokaži mi, kaj sam napravila? Kaj? Kaj sam napravila? Pokaži ti meni. Kaj bi ti? Ali sam luda. Kaj ti rečeš, jel? Dok si tak, onda mi podsjećaš malo na kornjaču staru. To mi je fora. Znaš kako one tak jezika plaze? A ti na ne na... Na prkavu. Na kaj? Na cucka. Jel našega, ili nekakvoga, ili tuđega? Tuđega.
tuđeg. Dobro. Naš ne plazi jezika. Hoćeš ti pudinga da te nahranimo malo? Jel bi pojela kaj sad malo? Samo si zeta gledaš, kragu, ražijemo. A jutro ste cijelo tandrkali tu. Ne si ga se nagledala. Žira brali. Ja ne mogu reći da će to biti bolje. Ha? Curica? Hoćeš pudinga? Hoću. Ajde, daj. Da, da, ok. Pa ima tu. Reč. A to je juče. A nije bilo frižider. Jel te bom ja ranil ili čera tvoja? Ti. Ja. S jednom te rukom bom snimala, s drugom te bom ranil, tako da mi pol po radi opadno. Ona meni žlica, ona gurne u grlo. Nišće tebe tak dobro ne zbrine kak ja, jel tak? Ako možeš si legniš malo. Samo ti. Samo ja. Eto ti ga. Potrije vrag se. V kraj. Se v kraj, samo ti i ja. Jel bi išla ti s menom na koncerte kakve? Hm? Riba. To više nikad ne izgovori. Tu nije nikakve ribe. Kak se je zval taj koji te je zval riba? Kak se je zval taj dečko koji te riba zvala? Luka. Luka kak još? Đurišević. Luka Đurišević. Kak mu je bil nadimak? Rezačer. Lukica. Otkud je on? Otkud je Luka Đurišević? Lukica Rezačer. Otkuda je on? Od onog od kuće mi ja. Isto s Karaša. Jel? Riba. Vanja, Vanda. Najebem ti ribu. To mi je tako gadna. Dobro, a kak bi ti da te se zove Sunčica? Cvetek, ruža moja, ali može tak, ruža moja. A-a. Ne. Pupoljak. Pupoljak tvoj, moj. I onda si ti, onda si ti moj pupoljak. Može? Ajde. Pupoljak je Anđelo. Ajde. I Lave. Može. Ajde, dobro. Nek si ona udovolji. Čuješ, nisi mi rekla, ali bi išla na koncerte kako je s menom? Kaj? Na koncerte kako je s menom, ili bi išla? Ne razmijem. Na koncerte. Koncerte nekako je s menom, ili bi išla? Bi. Na koga? Na Olivera, uh-huh. Na Massimo, uh-huh. Na Urbana, uh-huh. Super. Na Savića. Super, zakon. A na Balaševića, ti on dobar bilo? I na Balaševića. Dobro. A reci mi od ovih pevaljki, recimo Radojka Šverko, je ti ona dobra? A-a. Ne. Severina. Ne voliš Radojku? Pusti me. Ha? Ne. Ne. Ne zanima me Radojka. Zakaj? Severina. Jel može? Gle. Dobro je. Zini. Jel fino? Prebeć. Eto ti ga. Samo mi poredko daješ. Poredko. Evo, poviše. Tak bolje? Jel bolje tak? Mm-hmm. Zini. Onda kaj držiš zaprta usta? Znaš kaj, ja mislim... Oćem ja bedasta. Zakaj? Zakaj? Kaj fali? Ja se razijavam, a zdeno je kak led. Pa nije tak baš. Ej. Ali gledaj, otpri usta, gledaj gdje, jer mi curi mi. Kužiš. Ne mrem te i snimiti i raniti. Drago se dok se živa od zadovoljstva. Dosađiva se od zadovoljstva. Ti isto bleneš. Ajde. Joj, mene, stara moja. Ti si crtić živi. Znaš to? Mhm. Bimba. Nurac.
Ja. Predstava. Predstava u tri čina. Ne znam kako bi ga. Koga? Daj. Kaj? Kaj? Pokazala kak si. Kaj? Kaj kak sam? Evo da te obriše malo. Je li tako vred? Nije, ima još. Jel hoćeš još? Mm-mm. A još malo, ajde. Mm-mm. Ajde, zini. Neću. Aj, aj, ko te pita još, još dve žlice? Na silu. Zini. Sad dok dođeš doma, budeš morala ciklu jesti i piti. Radi krvne slike. Yes. Izvolite. Odstopi. Ciklu. Ronu. A kaj piti? Ciklu ili ronu. Sok od rone, od cikle. Aha. Evo, zadnja žlica. Po Andremu skočim s kobasicama doma. Kako misliš? Te bomo mogli piti. Kaj držiš toga pausa? Valjda neka i smiram. Smiraš neka s palcom? Nemoj si oke kotrljati. Daj da reci mi za kraj prve epizode. Za doviđenja, dok brkove dobiješ sad. Kaj? Reci mi, pozdravi se. Pozdravi se svojom publikom. Kaj im boš rekao? Sad mi pokaži kako se to mijenio. Al evo, kak se ti osjećaš sad kak si domica došla? Naprijed dobro. Jel da? Naprijed dobro. Jel da? Odmah si zdravija. Zdravija i puno nade. Super. Super. Evo, pogledaj. I bolje izgledaš nego u bolnici, jel tak? Ma je, ne izgledam nikak, Milo. Kak moram izgledati u sambanki? Bog me znaš kaj, blizu 9, stara moja. 8 i 8. 88. No. Vrag ih je potrl. No. A dobro, čuj. Pa to je 9. To je blizu 9. To je stotka. Blizu je, jeboj vrag mater, blizu je i stotka. E, ljubomo dočekali? Bomo. Kak da? I bomo se napili. Kruškica moja mala. Ne, joj, ne to dirati, sunce. A tu nije nekaj svrbi, nekak čudo. Sad ti, čekaj, sad te posvrbim, sve ti posvrbim. Samo si nemoj ti s rukicama da ti ne, da si ne zmrdaš ovoga vraga. Ne inficiram. Ma da, samo si nemoj s rukicama, ja ti posvrbim sve, evo, ovak. Da, baš je fino. Tak volje. Joj, kak je fino. Eto tak, el viš kak znam. Još malo s papirom, kak je fino. Oću, oću, samo polako, nemoj si ti ništa. Tak valja? Mm. Ti reci kad nećeš Vredi. Više. E, super, ti reci kad je dosta. Ugodno. Ajde, super. Uživaš ja sad? Ja bi cijel den tako bilo. Idi, stara mačka. Bog te mazo. Cijel den. Si se razmazila malo. A počem. Nije me nišće mazil. Aj, kak to rečeš? Nije te nišće mazil? A kaj ja delam? A kaj čerka tvoja? Litu, ali bolnice. Bolnice? Ali te nije ona sestra Rumunjka kaj si rekla da te je mazila? Je, lepo govorila. Aha, lepo. Rekla mi je da jako blagi pogled imam preleti plave oči. Imaš, imaš. Laskala mi je. I dobro ti je laskala, dobro ti je rekao. Da dobro gledam. Super, super. Lepa moja. Gleka mi suze teku. A znaš kaj, suze ti teku jer si ih stalno, stalno si ih drmaš. Znaš, stalno okike zatvaraš i onda ti lako suzica i onda ti suze naprave kak su slane, onda ti otiđu u borice te tvoje i onda kak ti odu u bore, onda te da. Grickaju i peku. Znaš?
Da, baš tu na desnom kraju. Jebem u desnoga kraja. Na desno, na desno. Daj mi nekakvu pesmu, zrecitiraj. Kak si ono rekla dok si dolazila? Joj, kak ste rekli? Došla doma, baba, kak si rekla? Joj, kak si rekla? Vratila se... Baba tam doma, žgance kuva, mam ne da. Ne, nekaj, nekak... Vratila se baba draga, bešte dečki, bit će vraga, ili tak nekaj. Kali si rekla, kali nisi, joj, ne. Stara moja. Ne, desne strane i bez draga. A kak si nas dva znamo? Kad bi ove ruže male... Kak ide to? Ja ne znam. Ne znaš ti to? Zaboravila si? Aha, kako? A ne znam ono, kad bi ove... Jel ruže ili suze? Male... Na, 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 na. Nekaj tak, ne znam, zaboravio sam točno kak ide. Ja ti dojdem s tom pesmom, onda vjutro dok ti kavicu donesem, ja ti dođem tak pjevam, a ti onda nastaviš. Ja, kad ja, bi ove ruže male. Kad bi ove ruže male, kako onda to? Za moga srca znale. El, viš da znaš. Pusti ledi suzu. U koju? Koju? Kak? Da utješe tugu moju. Eto viš. Jel viš da znaš? Ja se odmah se setim. Kad bi ove ruže male... Za bol moga srca znale. Plakale bi... Pustile bi... Suzu koju... Da utješe tugu moju. A ne probaj potpopevati to. Al ne znaju, ter ne znaju... Što je uzrok mome jadu, samo ona dobro znade koja srcu bol zadade. Eto. Eto, pesma moja draga, krasna. Jaška, ja bi se mam plakal. Ti bi se plakal. Ja bi se od sreće plakal. Ti mene tak ganiš i znaš dirnuti. Kam? I onda ti je meni dirljivo mi je to jako, kad si mi presti... Na lijeve strane, malo bi na desnu bila glavu. Ajde, pa stavljaj na koju god hoćeš, sunce. E, tako. Ali znaš kaj, mi sad idemo klopat. Ručak je, vreme je ručka. Ajde. Ajde, jesi mi gladna? Pa nisam gladna, bumjela. Onda kaj sam odgovorila da sam gladna, ako bumjela. Čekaj, ne kužim, kak misliš, kaj si odgovorila? Nisam gladna, ali pomjela. A moraš jesti, kuma moja. Mora se jesti. A ko te na televiziji ta kuhinja? Stalno kuhinja, ali ti to na živce ide. Na živce. Potrije i kuhanje reči. I ovak ne znaju kuhati. Kaj bi im ti navčila, kaj bih ti pokazala, kaj bi im ti pokazala kuhati? Šnisle. Paširane. A tvoji specijaliteti? Jel se ti sećaš kak je meni dobar tvoj kukuruzni kruvek bil? Onda kruveka. Joj, mene. Jel se sećaš kak si ga delala? Kako da ne? Kak je bil recept za kukuruznog kruveka? Kak se dela? Nasipala kukuruzno meljo, korito i poparila. Dobro. Spremešala i dodala... Krušno, smesno, belo i liraženo. Dobro. I dobro zmesila. Dobro. I onda ga nametala bzeličke, čekala da se podigne. Kužim. Zato sam vreme podkurila krušno peč i očistila lopatku, delagala lopatku, jednoga po jednoga i s njim peč. Lepa moja. Jarebica. I to se je tak lepo speklo. Nemoj si, kumica, ljubavi moja. Nemoj si, okeko. Nemoj, jer si, onda si razdražiš ovo, ja ti sve... Onda mi tižu tem rupčeku. Na meko, na polako, oču, sunce. Samo ti polako. Ti si prenježan, a ja sam kake... Ma nije... Greben baba. Ti si moja greben baba, draga.
Ja nisam ni znala kaj je tu greben baba, a plašili su nas greben baba. A gle što ti je došao. A da bok. A gle u susedu našu. Nisam se nacifrala, došla sam u noć. Ne mogu sparati. Riba, donesel sam ti, ali sam ti donesel belo. Čuješ? Ribica, podiriši samo. Mhm, fino je. Fino. Kaj si naručila? Bijelu vinu. Dobro. Dobro. E, slušaj, sad bomo to vino... Proslamili. Vino na slamku. Bog me da. Bomo proslavili. Kako smo to već i delali. Prosil bite samo. Prosil bite, tako. Da spustiš rukicu. Kako pravo. Kak je? Pravo. Jel pravo? Jebem ti, pijanka moja. Jel boš još? Malo. Ajde, rokni. Vraga, zel. Ne mreš više, ma dosta ti je. Dva gutljaja, znaš kaj. Vino je vino. Da ne bi se s tabletama pomešalo, da ne bi počela po sobi skakati, čuješ? Da li neko da mi Anđelu lavek ne stane na sriva, pa napravim sramotu čim sam došla. Ne boš, lepa moja. Ne boš. Jel znači vino dobro bilo? Prije dobro. Jel hoćeš još malo? Ne, dosta ti je bilo. Dobro. Jedna čaša vina, čuje se cijela Podravina. Jedna čaša vina, dovoljno da poludi bambino. Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tužini, ne znam puta, ne znam staze. Sud gold kamene noge gaze, sve se strašna pustovščini. Još noćišta nisam našu, sjever brije snežnog brda, a tužincu siromaku, još je veći mraku, još je tvrđa zemlja tvrda. Ma okolo magma pada, zastrate mjesečina, ne vidi se zvijezdom traga, traga, majko mila, majko draga, da ti vidiš svoga sina, da ti vidiš sada njega okružena bijedom svega, ti bi gorko zaplakala, ruka bi ti zadrhtala od žalosti grlečnjaga. Zašto tebe nisam slušao, kad si meni govorila, ne idi, sinko, odmah tebe. Koja mekan krevet s tebe, tebi usred svoga krila. Ne idi, sinko, draga dušo, ne idi s praga očinskoga. Tuđa zemlja ima svoje, ne poznaje jade tvoje, tuđa ljubave ljubi svoga. Govoreći sobom tako, kako li bi jedna i klima, koju spazi iznenada, umoreni putnik sada i zakuca na vratima, otvarajući sve polako, i misleći tko će biti, glavu pruži jedna stara, da je u ime Božjeg dara bako meni pronučiti. Ne znam gdje sam kud sam našao, noć me stigla u tužini, ne znam puta, ne znam staza, svod gol kamene noge gaze, sve se strašno pustošili. Drugi konak gdje bi našao, sjever vrije snežnog brda, a tužincu siromaku
još je veći mrak u mraku, još je tvrđa zemlja tvrda. Gdje su ruke, kaj tvoje majke? Primila bi tebe rada, ali vidiš da spavaju obje se sinca i tri kćerce, koje cijelu majke srce i svu kuću ispunjaju. Pa i daleko mi do dana doktor zagri, jedanak Boži malo vatre bar da loži, da utopim smrle žile. Vatra mi je zapreta na drevalu, nema ništa i to malo što unutra treba mojoj djeci sutra, kad se skupe kod ognjišta. Za tu žinca nemaš ništa, tuža majko kad te moli, tuže djete tvoje nije, te bugorke suze dvije, mi za lica kapnu doli. Gde su ruke tvoje majke, da se skupe suze sina, gde kuleno da počine, gde je tvoja domovina? Ko da su mu grči ljudi ovim ličima srce stisli. Sad ukočen putnik stoji, ledom znojim čelo doji, ali o tim ne mozgu misli. Okrene se oj onamo, gdje od drage domovine, svako jutro sunce sine, tamo željom. I ti tamo, k tebi opet duša diše, k tebi opet srce bije, domovinu majku sreće, k tebi opet sin se kreće, od radosti suze lije, primi svoje... Opet svoje dijete, do vijeka će tvoje biti. Ljubit će te u svako doba, u tvom polju daj mu groba, tvojim cvijećem grob mu kiti. Tu bi bil kraj. Svaka čast. Naravno da ima mesta. Nema tu, dok je neko bolestan, onda mora biti mesta. Evo ti. Još par žličica samo. To ti je zdravlje samo, jagode. Fine. Ja tu ne mrem. Ma joj, ja to ne mrem. To je spika za vrtić, ja to ne mrem. Vruće i tak puno. A nije više, evo gledaj, još su ti samo dvije žličice ostale. Tu su ti jagode, banana i meda. Evo, još, evo, to je, evo, gledaj, još stvarno, samo malo, malo. I onda ti, a tu si si nabacala sebe zdravlja, znaš koliko. Ali ja baš više nemam. Evo, ovo je zadnja i to je to. Sve si rešila, pokrstila si. Da mam skočiti, ja mogu. Ne treba više, o to ti je to. Je li to u redu? Hoćeš vodice malo? Na slamku. Zati sad vina donesem. Ne. Ovo ti je dobro, okus jagode vnutra, ja? Dobro. Progutala sam. Progutala si, dobro. Jesi sanjala kaj? Šume sam bila. Šumi si bila. I? Ali na bilo gore, tako pored naših goric. Dobro. Na bilo gori pored naših gorica. Dobro. I? I? Kaj si delala tamo? Iskala vrganje. Vrganje si brala? Da, nije noga nisam našla. O.
Potriga i berba takva. Srbina. Jezite Srbina. Mm-hmm. Da bi se ljubila s takvim pasom. Tebi. Neko je li ti jezika po Srbiji? Čuješ lepo to? No, kaj? Zmedinice. Zvrcalo i mislimo. Bože, kak se mi stara. 88 komada. Koga? A već. 88 lepi. No, kad stara. Stara i izgledam. Izgledam kad stara. Devet pan. A kak se osjećaš? Kad devet pan. Ne osjećam se lijepo. Ne. A-a. Zato. Roma. Roma. Tako modno, ali to se mora polako. Vreme polako ide. Tako mi tako krenutak, onda je sve se klet. Bom tam brazo djeti. Jsem tě byla jsem bude klikat, ale... Na klikama, jo? Kaj? Na klikama, do kino aby byla. Da. Lice, lice, moja gratka. Čisto do tří. A i tak, jak tu je. Mimo tím tříště, lice, tu je gratka. Bila sam na mojega tata, da sam bila na mamom, da bi bila velika tjera tata, gdica. Ova sam ikad malo drugačija. A ti zadovoljno? Jesam. Ja moj tata ne sveni. Ne. To ne kola samo. Pa da, ne možda ne realizira. Da. Tu je tajna. E, Lovra je zvao jučer kad pitao za tebe. Jako te je pozdravio. Ti Lovri tu rado imaš, jel da? A ja nisam skupa rasli. Ti se skupa rasli i on te je zbog tom bilo. Da, ne bili veliki kakolade, a ja ne imam. I onda to je kaj? Jeste li, to je to. A tu jan i vičas to se smejali. Neći je dobro, rekli, ovim bio sam tu. A mala sam bila, to se samo skrbe vratila. Ti se ne bilo mala? Ja sam. Ali sam kaja. I tu uzme. I tako je malo prekoračili ovoga visokoga poteka i rekela, a pak je nebožu bil. Pa dobro je rekel onda. Je menti osmorenje. A kaj je to značilo, osmorenje? Smorenje. Ne znam kaj je to. Otpad. Aha. Na jelu. Aha. Kaj se ščavo stavlja? Da. Aha.
A znaš kaj, ni cape tu ne je baš dobro. Cape je isto rado pred Otvajkirk. A bogec, ne smijemo što skuvati kaj oče. A usamljen, navijek sam, jako ti je mrsko biti sam. Je, samoća je grozna. To si ne mre čovjek zamisliti dok ne je. Znam. Samoća je grozna. Ali dobro, pa ti si cijelo vrijeme s nekim okružena, si stalno je neko tu, jel' tak? U bolnici nisam sama. Pa znam, u bolnici. Sinka, kak' časna sestra. Kako to misliš? Tu nekaj bilo ima. Na glavi. A to ti je na ranici tvojoj. Da ti se ranica ne... Znam, ali na čem leži. Pak vidim. Svim zrcalu. Da na nekakvi bile vankušničke leži. Složeno je tak da ti je ugodno. Pa i je mi je ugodno. To je najvažnije, super.